morning, people. Deci, aici, că duc în capul ciobrată. I ovako vreme, prosto mi se živi, znate. Mnogo mi se živi kad je ovako mračno napoje. Pošto mi sad ću, zapamtite, nikad započeti konverzaciju s Tatjanom Bašić pre nego što je popila svoju prvu kafu. Dobro jutro, dragi ljudi. U ovom divnom danu, danas za mene zvanično počinje normalan život. Vratila sam se sa drugog putovanja. Pušam da ubacim opet svoju normalnu rutinu. Želim i sad da odradim svoj prvi trening nakon godinu dana otprilike. I onda da krećem na sastanak i na posao. Ali pre nego što vodim sa svom real time, želim ukratko da vam napravim sumu sumare šta se to izdešavalo kod mene u zadnjih dve nedelje i privatno, a i poslovno, kao što vidite po naslovu, svašta nešto. Sve je počelo tako u tome što sam se ja probudila, probudila sam se jedno jutro, tri dana pre nove godine, I was in a bad state. Pustit ću vam klipove, imala sam jednu noć napad anksioznici koje nisam tako nikad u životu imala. Jutro, ljudi, možda vidite po paci da se nisam najbolja, noća sam doživjela nakon dugo vremena napad panike, ali vrstu i način koji do sad nikad nisam. I dalje me drži ta anksioznost i znam i zašto, mislim to je i najgore. Bih volila samo da podelim na keca, da vam kažem o čemu se radi, ali je to jako kompleksna i pipljiva tema koju želim i definitivno ću podeliti zbog drugih mladih devojka, ali ne sada, pogotovo ne sada. I par jutra su mi se nagomile, pustit ću vam šta se tu sve izdešavalo, vidite kako je došlo do toga, da se to sve malo preokrene. Kažem da ne treba snijem svakog dana dnevne vlogove jer ću biti predosadni, mislim da ćete skapirati nakon ovoga da jeste, a možda se i pretvori u nešto jako interesantno s obzirom da dve drugari su već na kopu i otišli bez mene jer sam ja u postoju, u haosu i ne stižem nažalost. Međutim, mi je stigla poruka da se spakujem i krenem na kop, barem na jedno veče. Ja sam inače obožavam takve spontane stvari i baš gotivim to. Međutim, toliko dugo, verovatno i zbog ove korone i svega, nisam više navikla da budem spontana ili da idem bilo gde ili da napuštam ovaj grad ili kuću. Tako da, sad ćemo vidjeti, možda se desi i to da se spakujem bukvalno i krenem za kop. Few moments later. Jedino što me sprečava jeste moj mood koji je do sad bio prilično loš, znate već. Ne mogu se oporaviti dalje od tog napada koje sam imala prekjuče. Ja osjećam se više safe kad sam kući i radim i razumete me? Ne da budeš baba kri. 20 minutes later. Nigde ne idem. Jako me niko nije zvao na Tajland, nego 3 sata udaljeno od grada. 2 hours later. Ok, odluka je pala. We going, idem, ali rekla sam ne mogu večeras, pa su se i oni iskombinovali da idemo tek sutra. Tako da imam do sutra vremena da se završim poslovno, onda smislim da se spakujem ili da vidim dole negde da uzmeš neke stvari, ja uopšte ne znam što imam zimske opreme, da nekako sredim sebe, Srđan me odbio da mi uradi neke kikice da tamo mogu na miru da se šetam. Obrao sam mi užas, nekako ono stignem. Emu, jer ono, vodih hladnim, lijepo za vas, tako da, it's going to be funny. I ovo buljica, ako ne nestane do sutra, lično ima da iskopnu sa nekom iglom. Preventivno, hvala Bogu, sam pristala na ovu saradnju, još kad nisam ni znala još letos da ću ići uopšte na skijanje ili šta će biti i imam toliko lepo jakno od njih, sad ću vam pokazati. Mislim da je norveški brand ili tako nešto, uglavnom prelepe, kad je budem nosila, pokazat ću vam je. Baš je lepo, ovo je fake. Mnako ću da ti ukradem tu jaknu. Mam! Ču ja nešto? Da ću ja kutiju da uzmem. Get yourself an Instagram account. Hvala, kući. Ču kući da napravim sebi kupon. Okej. Ču ja sve da uzmem. Nikako. Nije lepo. Dobro je, nije ni loše jer ovo ima ovo crveno. Nemam čizme, rekao je mogu ove i onda sam se dovatila ovoga da naravno remontujem sve stvari koje posedem, ja uvek tako napravim nešto i ona kaže naravno Milankina unuka, Milanka je moja baba koja je tako, nikad ne kupuje ništa nego ona sve mora da izmeni,
Ona je dobila bundu jednom, da ti spričam. Dobro. Jednom bundu iz Turske. Dobro. I kao nije se malo sviđala boja, znaš. Boja? Da, bilo je kao pretamno. Ako je opere, ona će malo da se obijeli. Dobro. I oprala bundu. I oprala. Veš mašinu. I ostala bez bundu. Dobro. A ovo Gucci bi ovo prodala za 10.000 dolara, nego neću da im dam ideju. Razumeš? Vidi, mogu da dodam još ovaj. One ruske kurde, da izdobam. Mama! Šta si rekla? Hej! Ja! Okej, idem se spakom, ljudi. This is again out of control. Ljudi, dobro jutro, nisam se snimala kako sam se spakovala sam se, zašto nosimo naočare. Mami je izgubila moje najomiljene naočare, tako da idem bez njih i kreću na put. Javim se malo usput, malo tamo i tako. Mama, idem samo na dan, dva. Okej. Okay. Kutija! I ladno sam zaboravila kutiju sa svom opremom. That would be so fun da mi se ovo desilo, to bi bilo divno, znači provela bi se u snegu, u bundi i ovim čizama. Šta će se svako desiti? Kao zaboravila sam neseser. A few moments later. Arrived, ali visine i rakije. 12 seconds later. Cheers. Mislila sam da će mi ovo zimovanje propasti, međutim, desilo se nešto neočekivano. Zašto nije tako gori kopu? Komentarisala sam na sliku, a ti rekla mirno je. Mirno je na kopu, a ja, moj zaključak je bio biće još sad, dva. Još sad tako. Few inches later. Hangover as fuck. Nešto te vidite moje oči, crvene su kao da, ne znam, su se vratile sa Ibice, a ne došle na planinu da se odmorim. Ono je bilo lepo. Ali baš mi je bilo potrebno biti toliko. Baš ne. Baš ne. A dobro. Pekaj! Danas vidimo ovde Angel Tatjanu u zimskom izdanju. Ne znam, koja je to rak. Znači, naša jedina aktivnost na Kopaoniku, jer je toliko odvratno vreme, jeste da se slikamo, to jest ja. Znači, pravi užasan blogerski život. E, ja ću da stanem na ovu ivicu da se roknem na kraj, nam na kraj, nam na kraj. Zašto me došla za Kopaonik? Zašto ja snijem moje vlog uopšte? Nemam kapu, kako ću do hotela, ljudi mogu... Mene čeka četvrti napad anksioznosti od kad sam... Ti imaš kapuljaču ja, i kapu i još jednu kapuljaču. Ovo što meni raste i živi na licu, već 10 dana smo se okrenula. Katarina! Hello! Da, javljam se opet u ogledalu, ali ne više sa Kopaonika, nego iz mog stana. Da, nisam više na Kopaoniku, znam, nisam snimala ni odlazak, ni polazak, ni ništa kako treba. Sašta nešto se dešavalo, ali ništa što će negde gde bude bilo mesto i za to. Ali dobro, javim se jer sam se vratila kući, televizor mi se dere, ja sam se presukla jer idem kod Katarine s devojkom da kao slavimo novu godinu ili šta već, ono kao. Družimo se to. Nisam tela na kraju da imam ni na jednu žurku koja je organizovana, ni legalna, ni ilegalna. Iz razloga što, nakon svega što je bilo s mojim tatom, ne gledam više na te stvari isto. Pogotovo nekad se radi o velikoj masi ljudi. Tako da, doesn't matter, idem sad kod njih, pa vam se javljamo tamo. Kaljinica koju sam nosila za moj, ne znam koji je rođen, 20 i neki, koja može proći za kućnu varijantu, mantili, vući svoje čizme, and that's it, let's go. Tatjana uporno je se trudila da snimi. Snimi vatru ti svaki put kad izadi. Pritom snima tako bedne vatru. Ne te u kućama, ne ono u selima, naravno, kada je prolazimo. Katarina, kako snimaš sunce ti? Alo! I ovaj, svaki put se ugasi. Katarina je prvi put u životu domaćica. Ali možda se ovo dalje.
molim. Da nam iznose što je napravila. Ulica je ovo što sam radila dovoljno. Naš će sneg! Wow! Definitivno dno moje mladosti. S 26 godina slušam o receptima, salatama. A few moments later. Twelve o'clock midnight. Srećna nova godina! E ljudi, sad otkrino! Srećna nova godina, želim vam da se smijete, da budete najsrećniji u ovoj godini. Ako vam se više ne javim, what the fuck? What the fuck? Twelve seconds later. Ja očekujem da sledeće godine nas čeka ispred bilo koje kuće, to je kod sveća i vatrometa ličnog, da se se tuče si ču. Staša, ko je tebi čestitao? Niko, materi. Biće muško! 3.28. Ajde, dobro, doći će dan! Kada ćeš ostati sa mušim i... Oh, ljudi! Ne znam da li sam vam za vlog rekla, sam se ukočila, toliko sam zbunjena u svom životu trenutno od kad sam se vratila skupa nikada, ono, ne znam, ali uglavnom bila sam ukočena danima. Mislim da nije ništa strašno, međutim, nisam juče mogla legnem, ni da sedim, ni da funkcionišem, ni ništa. Mislim sam da ću da riknem od bola i rešila danas sam kod doktora, kao gospod će se pre toga da ode u kupovinu. Naravno, u toj prodavnici, mislim, nisam mogla da stojim, ja da sam stajala, međutim, me uvatila takva muka. Mislim da ću da se ispovraćam, izvinjam se što ovo pričam, ali ono, ajde, let's be honest. Mislim da ću da se ispovraćam, istrčavala sam iz te radnje. Znači, da padam u nesvest, to je bio drugi stepen. Sam ušla u kuću i dobila groznicu života, znači, odskakala sam pola metra od kreveta. Još sa svim tim leđima, znači, ja vam ne mogu da opišem, jer ako šta mi je na pola muka, čemu se radi, šta se dešava, da li je upalo bubrega koja je već u ne znam kom stadijumu, znači, mindfuck. Uglavnom, u 4 sedim kod doktora, pa vam javim što je bilo. I da mi bolje da krenem da snimam filmove, a ne vlogove. Dobro te krenulo, sine, u ovoj godini. To samo ove žene od ovih kraljeva i to, ovih šejkova i to. One ne ustaju, sine, ni da pišaju. Samo ovi ruke da peru. Pa da će Bog. Da se, sine. Da će Bog. Samo da igramo. Moja okolina nije normalna, dobila sam cveće, juče najbolju gajde svog medu, čokolade, sve došao je naš prijatelj kućni, donio 3 kila voća i ostalo, znači ja ću umreti, kao da sam se porodila. Kylie is just coming home from her LASIK surgery. Mami? Mami? Mam? Majko, što si mi dala jastuk ispod glave, šta je sa to? Nana da bombono. Sina, dobijete ovakve bombone od mame koje se zovu Brufen, a u 36. Bromanzepan. Znači, šta piše? Dobila sam ljudi poruku štara i ja sam alergična to i sad tražim da kako ja da odgovorim na isti način. Znači, ništa blame, kako da skratim? Bela. Dobro. Btvn. Štara. Ali ja mi objasni što treba da znači. Bt. Šta znači BT? Ne, BL blame. BL blame. Dobro, onda razmak. BTV. BTV. BTV i ništa. Aha. Nije ni poslao znak pitanja. JBG. I dole. Krenuli smo. Spenjamo se kod Srđana. Koji, inače, nadam se da je tu ideju sad izbacio iz glave, želi da me ofarba u svetlije. Ili nešto da mi uradi, ja se od toga mnogo plašim. S obzirom da znate da Srđan pogotovo sa mnom voli da eksperimentišem, tako da pokušat ću da ga ubedim da danas ne radimo, nego da mi samo napravi frizuru. A few moments later. Malo hladnije, ja znam. Malo. Srđane, Srđane! Treća, duža veza koju sam raskinula. Ali mi je da imamo
Ima, ima, da, ima, ima. Ozbiljna momka. Prvo zvao dva Jelena i rekao da račun moj ostave da mi plati. Onda se pojavio u dva Jelena. Mislim da je konačno vrijeme da s vama podelim svoj entrepreneur goal na kome radim već godinu dana. Da se sebe predstavlja kao vlasnik brenda. Ne, jednostavno to više nije vaš. Znači... Ne mogu sebe kroz nikakav ugovor sad i da hoću i da ovo potpišem, oni sutra ne mogu da tvrde to njihov projekt. Surovu istinu cele priče iza svega i svih ljudi. A pešta je vlast životima, čina, ugovorom i godinom. Sveću. Nemate se.